njih zapravo zanima da prodru malo dublje u formu pesme. Recimo, da li treba rimovati ili treba pisati u otvorenom, belom, takozvanom stihu. Oni mahom pišu rimovano. I tu, naravno, najviše i grešaka ima. Jer da bi se postigao ritam pesme, ne mora se po svaku cenu rimovati, ali ako se rimuje, onda rima mora da bude potpuno ispravna, da ne skreće pažnju neka malo lošija rima od smisla pesme. Dakle, smisao poezije. Šta je poezija? To danas ćemo o tome malo pričati. Juče smo im postavili to pitanje i oni danas moraju da nam odgovore. Šta je poezija? Recimo, prošle godine u Barajevu jedna devojčica je rekla, pa poezija je, kako je tačno rekla, ne mogu da se setim. Poezija je svakoga jutra neku smicalicu pretvoriti u nesmicalicu. Dakle, potpuno smo im dali slobodu da oni razmišljaju o poeziji kao o nečemu čime će oni tek ovladati, znači što će oni tek osvojiti, što još ne znaju. Interesuje ih naravno koliko je u tematskom delu, da li treba pisati za koga treba pisati pesmu. Pa naravno mi im govorimo da i kako treba pisati i kako inspiraciju, to ih recimo nadahnuće, znaju oni to sve, ali kako se dolazi do toga. Pa smo i mi naravno objašnjavamo primjerima naših starijih kolega, recimo Stendal koji je kad je napisao Parmski kartuzijanski manastir, pa počeli da mu čestitaju, on kaže, nemojte mene, ja sam to dobio od ozgo. E sad, šta znači sad ovim mladim ljudima da kažemo, vi to nešto dobijate od ozgo, odakle od ozgo, i tako dalje.